Oče, neka nam je srećno blagdanje večer. Ovo je prilika da nam kažete kako je protekao ovaj dan. Predivna atmosfera večeras bila ovde, da uputimo i božićnu poruku za sutra. Neka je blagoslovena i srećna ova badnja večer i neka je blagoslovena večera svima koji nestrpljivo očekuju sutrašnji praznik, rođenje Hristovo, Božić. Pa mi smo na neki način ovim našim okupljanjem, odnosno sabranjem ove noći, ove večeri, ikonizovali, na neki način oslikali onu svetu noć, ono sveto veče, kada je Gospod Isus Hristos rođen u Vitlejemu. Jer kao što su se pastiri grejali oko vatre, Tako se i mi sada grejemo. I kada im se javio anđeo Boži i rekao im da se rodio Gospod Isus Hristos, odnosno da idu u Vitlejem i vide dete, bogomladenca, tako i mi na neki način predstavljamo ikonu tih ljudi koji slave i koji se raduju ovom velikom i radosnom događaju. Žive ikone. Jeste. I kada su se javili anđeli Boži te večere, oni su pevali slava Bogu na visini, na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Eto, to je na neki način poruka svima nama. Slava Bogu na visini, da verujemo, da poštujemo Boga, na zemlji mir, da širimo mir među ljudima, poštovanje i ona treća poruka, a to je na zemlji mir među ljudima dobra volja, dakle da svagda i uvek na neki način širimo tu dobru volju, odnosno da budemo dobri prema ljudima i da poštujemo druge. Sutra je Božić. Da. Kakve su aktivnosti sutra sve? Sutra je Božić. Narod. Znači, Božić kao i svaki drugi praznik počinje svetom liturgijom. Ujutru Božićna svečana liturgija kada ćemo čitati poslanicu našeg patrijarha Irineja. I Božić se slavi tri dana. Znači, prvi, drugi, treći dan, drugi dan je posvećen saboru Presvete Bogorodice, kada će doći i naš vladika iz Niša, vladika Jovan, i to će biti zaista jedna mogućnost i jedna šansa da učestvujemo svi zajedno sa vladikom. Pozivam i naš ljudi iz našeg grada Piroćance da uzmu učešće, da dođu sutra u crkvu i na neki način da zaista ta suština praznika bude na neki način pogođena, odnosno da ne slavimo samo nekim suvim običajima i da se ta tradicija održi onako kako je uvijek i bilo u našem narodu. Da budete prvi koji će poslati božićnu čestitku Piroćancima. Hristos se rodi, mir Boži. Na istinu se rodi.